Od 7 sukoba koje sam imao gde čovjek preko puta mene ima flašu ili nož, ja sam 5 puta bio izboden. Ali sam izašao kao pobednik. Pobedim ga, porazim ga skroz. Znaš ono, izbodete ono, krvav, sav budeš. Panika kreće, ono, strahovi, stres. Ne znaš šta ćeš. Imam isto drugare koje uboden bre nožem. Ovoliki nož mu prošao da ga je probio s leđa napred, izašao bi mu nož. On ga sa boka ubo ovako, gore mu se nož. Kaže, brate, ništa nisam osjetio. Samo su mi počele noge da klecaju i da ubim snagu. Kad si oštećen, ti ako razmišljaš tako, kao super, ja sam vitez. Vitez, pa te ubodem ispod stola, mačem. Šmekeru, ti si ona. Borenje nije uopšte plemenita niti lepa stvar.